Наш перспективен могучності в плані асинхронських боя у мікрореакторській системі. Као што сви знамо, боје спадају у клас областних загадивача и он често употребом као последицу имамо велику количину отпадних вода које су загађене великим количинама ове загађуће материје. Već smo ranije pokazali, izlagali smo radove i na procesingu da je uklanjanje sintetske boje reaktiv oranž veoma uspešno u mikroreaktorskim sistemima uz upotrebu veoma malih količina razlaženih rastvora natrijum hipoklorita. A u ovom radu ispitivali smo mogućnost obezbojavanja otpadnih voda zagađene drugim sintetskim bojama. Te druge boje su Basic Yellow i Acid Blue. Znači, obezbojavali smo vodu u mikroreaktorskom sistemu korišćenjem veoma razloženih rastvora natrijum hipoklorita. Inače, za obezbojavanje otpadnih tekstilnih voda primenjuju se razni tehnološki tretmani koji za posledicu imaju dodatno onečišćavanje otpadne vode, pa je onda potrebno primeniti još neke druge tretmane pored obezbojavanja kako bi se ta voda obezbojila i prečistila da može da se ispusti u vodoprijemnike. A ti dodatni tretmani povećavaju cene procesa i sa te strane tretman u mikroreaktorskom sistemu uz upotrebu razloženih rastvora natrijum hipoklorita je veoma povoljan. Eksperiment smo izvodili u aparaturi koja se sastojala od dve pumpe koje su crpele reaktante. Jedna pumpa je crpela rastvor boje, druga rastvor, razloženi rastvor natrijum hipoklorita. Ta dva toka spajana su u T-mikseru i dalje je tekao tok u mikroreaktorskom sistemu prečnika 0,5 mm različitih dužina. Promenom dužina mikroreaktora menja se vreme zadržavanja reakcijne smeše u sistemu, pa je posledica su i različiti rezultati. Na ovom grafiku je prikazana uspešnost obezbojavanja u zavisnosti od vremena zadržavanja smeše u sistemu. Crvenom bojom je prikazano obezbojanje otpadne vode koja je sadržala boju reaktiv oranž, plavom bojom je obezbojavanje vode koja je sadržala acid blue i žutom basic yellow. Kao što vidimo, uspešnost obezbojavanja crvene boje ubedljivo najbolja. Nešto lošije je uklanjanje ove plave boje, a najlošije je žute boje. Ovaj dijagram prikazuje obezbojavanje boje kada je molski odnos bio 5, dok sledeći grafik pokazuje uspešnost obezbojavanja kada je molski odnos boje i rastvora natrijum hipoklorita bio 2,25. Kao što vidimo sa dijagrama, obezbojavanje ove crvene boje reaktiv oranž je veoma uspešno, uklanjanje boje je nešto više od 80%, dok je uklanjanje plave boje nešto manje od 70%, dok je basic yellow najmanje uspešno, uklanjanje boje nešto više od 50%. Razlog se ogleda u tome zbog različitih hemijskih reakcija, različitih tipova boje i onda se postavlja pitanje da li je korišćenje mikroreaktorskih sistema za ove svrhe opravdano. Obezbojavanje bi moglo da bude potpuno korišćenjem većih količina natrijum hipoklorita, ali onda bi kao posljedicu imali veće količine natrijum hipoklorita rezidualno u toj prečišćenoj otpadnoj vodi, što bi povećalo pH vrednost otpadne vode i narušilo bi hemijsku kiselnika i onda bi bili potrebni još neki tretmani za prečišćavanje. Hvala na pažnju. Hvala koleginice.